poznata pevačica ostala gotovo nema pred strašnom tragedijom koja nas je sve potresla. Srbija je potresena tragičnim događajem koji je u crno zavio Novi Sad. Na gradilištu glavne železničke stanice Srpske Atine nešto pre podneva došlo je do ozbiljne nesreće kada je betonska nadstrešnica iznenada pala ostavljajući za sobom strašne posledice. Prema poslednjim informacijama potvrđeno je da je život izgubilo 14 osoba dok spasiračke ekipe nastavljaju potragu za telima. Povodom ove velike nesreće oglasila se i pevačica Jelena Karleuša. Ona je na svom profilu okačala sliku zapaljene sveće koje se tradicionalno pale za preminule. Karleuša, koja se često oglašava o događajima vezanih za našu zemlju, te direktno i opširno opisuje svoj stav, ovog puta je bila kratka i diskretna u svojoj poruci žalosti. Novi Sad, 1.11.2024. napisala je Jelena.